jako težak niz iza nas, loše rezultate, nismo navikli, pogotovo posle odličnih rezultata u jesenjem delu prvenstva. Indija je jako neugodna ekipa, igrali smo s njima dva puta, jednom u jesenjem delu, jednom u pripremnom periodu, dobro su nam poznati, oni su pojačani za par igrača koji su bili kod nas, koji su sada na pozajmici tamo. Tako da očekuje nas jako, jako težak meč na, verujem, ne tako dobrom terenu, pošto smo mi navikli ovde na jako dobre uslove i na mogućnost pas igre. Tako da moramo budemo spremni na sve, da se prilagodimo uslovima i da ostvarimo prvu pobedu. Jednostavno moramo izaći jače iz ovog teškog niza. Uradili smo analize, videli smo gde smo grešili i znamo šta nas čeka. Pa, ne bi nikoga izdvojio sigurno da imaju iskustva i Brana Ilić, i Krasić i ostali igrači koji su nam dobro poznati, igrali smo dosta puta protiv njih. Dobra stvar je što se Mikić vratio i sada imamo na toj poziciji štopera, dva u stvari štopera, ne kao u prošlim utakmicama. Tako da malo nam je bolji taj igrački kadar, vratili su se par igrača iz povrede i opet imamo dosta igrača povređenih, što je neki peh i ne ostvarujemo najbolje rezultate, možda i zbog toga i zbog nekih još drugih propratnih stvari. Tako da, jako težak meč, znamo da Indija igrala protiv Zvezde, nerešeno, protiv uzele bodove i TSC-u, tako da su jako neugodna ekipa, bore se za opstanak, njima je svaki bod bitan, ali mi isto imamo jako visoke ciljeve i vreme je da krenemo napred ka njemu.